Spremite mi jaje na oko? Naravno, hajde da počnemo. Gde je moj tiganj? Evo ga. Kako cool! Ajmo, mog tiganja. Ups, sve u redu? Ok, ja razbijam jaje. Bez ruku. Ja tako mogu? Ups, dobro, još jedno. Ne. Razbila sam sva jaja. Melisa, šta si to napravila? Razbila si toliko jaja, prestani. Ok, onda ću to uraditi rukama. Da, tako je mnogo lakše. Uspelo je. Eto, već imam gotov omlet. Wow, i ja to mogu. Malo sam promašila. Ali sad imam slatku kapicu. Ok, šta dalje? Omlet je gotov. Poprskat ga uljem. Kako cool! I ja želim. Imam flašu ulja. Sipam sve u tiganj da bude više. Ne! Previše ulja, sve mi gori. Sad ću sve popraviti. Eto, tako je bolje. Melisa, sada moraš sve da očistiš. Hajde. Mora sve da sija. Da, sa bakom nema šale. Ok, nastavit ću da kuvam. Savijam omlet u rolnu, tako je. A sada sipam belance. Kada se belance isprži, uvijam sve do kraja. A sada treba iseći rolnu na komade. Tako je. Stavljam na tanjir i dodajem sos. Gotovo! Bako, kako vam se sviđa? Nije loše, ali baka ima bolju ideju. Uzivam slatke kalupe, stavljam u ključalu vodu i razbijam po jaju u svaki kalup. Da, super! Pokrivam poklopcem i čekam. Serviram sve i gotovo. Melisa, šta ti imaš? Ja sam tek završila sa čišćenjem. Da li su vaša jela gotova? Kod mene je sve loše. Rukavica. Tačno. Smislila sam. Uzet ću drugu rukavicu. Staviti u prste viršle. I unutra razbiti jaja. Da. Sada stavljam rukavicu da se kuva u vodi. Dovoljno može da se izvuče. A sad ću napraviti zelene nokte. Gotovo. Bravo, bravo. Prijatno, dušo. Svaka vam čast, super. Želim da počnem prvo sa ovom rukom. I tako je smiješna. Probat ću. Unutra je viršla, super. A šta je ovdje? Probat ću. Ništa posebno. I posljednje jelo. Slatki leptir. To je divno. Svidjelo mi se. Znam, pobedila je baka. Da, pobjeda je moja. Hvala ti, unuko. A sada hoću tortu. Zanimljivo. Već znam šta da radim. Iseći ću rupu pravo u centru kore. Da. Preko kore stavljam krem, što više. To je to. Sada stavljam kore odozgo. I sastavljam tortu. Odlično. A sad mi treba med. Šta? To je moje. Ne, šefe, pogrešili ste. Med je moj. Ne, moj. Vratite ga. Eto vam. Moj nos. Eto ti više nećeš dirati baku. A vilicu mi vrati. A med je moj. Sipat ću ga u tortu. Da, uspjelo je. A sada uzimam glazuru. Kako lepo curi, divno. I ukrasit ću sve žele naranđama. Torta je gotova. Lepota. Wow! A ja imam pasto od žvake. Zašto ne mogu da otvorim? Hajde već jednom. Otvori se. Pa šta ti je?
Okej, koristit ću testeru. Da, dođe vamo. Melisa, stani. Sad ću da ti pomognem, draga. Eto. Hvala, bako. Dobro, sipam žvaku u tortu. Super. I probat ću malo. Da, to je prelepo. Gledajte, čak mogu i balon napraviti. Super. A preko ću ukrasiti tortu trakama od žvake. O, da, kako lepo. Ostalo je pričvrstiti znak Huba Buba. Eto ga, lepota. Wow, nije loše, Melisa. Ali ja sam odlučio da napunim tortu sirupom od Skittles. To će biti jako ukusno. A preko ću zalepiti šarene trake od fondana. Da, ispalo je preslatko. Na vrhu ću zalepiti etiketu Skittles. I sve spremno. Tajra, probaj. Ne verujem svojim očima. Ispred mene su 3 torte. Oj, sve su samo za mene. Probat ću prvo ovu šarenu. Da, baš je lepa. Idemo dalje. Ovo je limun torta sa medom. Neverovatno. Jedva čekam da probam. Ekstra. A sad ću probati žele bombonu. Da, super. Šta je ovdje? Ova roza torta je tako slatka. Probat ću je. Unutra je neka roza pasta. Pa to je žvaka. Neverovatno. To je bilo zabavno. Melisa, pobjeda je tvoja. Jupi, moja prva kulinarska pobjeda. Okej, došlo je vreme za novi zadatak. Prihvaćeno, draga. Već sam spremna. I ja sam spreman za novo kulinarsko remek-delo. A ja sam odlučila da se malo zasitim. Ali ću uskoro početi da kuvam, obećavam. Melisa u svom stilu. U redu. Sad ću napraviti najbolje vafle. Da. Dodajem šećer, zatim mlijeko i mešam sve. Šef već ima testo. Kako to? Da. I ja ga sipam u činije. A sada u svaku činiju dodajem kapljicu boje. Tako je. Sada mešam sve. Super. A vafle će biti tako lepe. Tajra će sigurno biti oduševljena. Nutella je super. Sjajna ideja mi je pala na pamet. Sipat ću unutra brašno. Zatim dodati mlijeko i promešati. Da. A sad ću probati. Kako čokoladno. Super. Sad ću da ispečem čokoladne vafle. Sipam testo i čekam. A dok čekam, jedam Skittles. A ja ću uzeti šareno testo. Počet ću s ljubičastim. I stisnuti ga u aparat za vafle. Da. Treba da sva vafla bude šarena. Odlično. Super ispalo. Sada stavljam vaflu na štapić i umačem u čokoladu, a zatim u konfete. Da. Gotovo. Nije loše, šefe. Ali ja znam da moja unuka voli vafle s javorovim sirupom i čokoladom. To je najbolja kombinacija. Prelepo. Dodat ću još malo šećera u prahu. I jagodu. Gotovo. Lepota. Ne, moje jelo je bolje. Šta je ovo? Ups, ja se igram sa bombonama. Dobro, stavit ću Skittles na vaflu. Da, tako je bolje. Obožavam ove bombone. Šta kažete, super ispalo, zar ne? Tada, brže probaj dok je vruće. Prijatno, dušo. Wow, svaka vam čast. Hoću da probam prvo ove vafle. Jedva čekam. To je mnogo ukusno. A šta je ovdje? Ove
Vafle su tako zanimljive. Izgledaju zabavno. I ukus je super. Sviđa mi se. Idemo dalje. Opa, ova vafla je čokoladna. Nije loše, ali ko je pobedio? Treba još jednom da probam. Uf, baš sam se najela. Čak mi je i muka. Joj. O, Tajra, jadna, prejela je. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i obavezno zapratite naš kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao!